počinje vaša bajka. Mesto gde se odmaraju oči i duša, gde čovek postaje plemenitiji i mudriji, gde se može čuti žuborenje potoka i rad vodenica. Ćemo pokušati da rešimo neke vaše dileme i preporučiti vama gde možete dočekati novu 2014. godinu. U noći 31. decembra etno selo Stanišić priprema odličan novogodišnji provod na dva mesta u restoranu Konoba i u svečanoj sali Moskva. Pripremili su odličan meni, kao što dobro znate ukoliko ste već bili u etno selu Stanišić, ali i bogat muzički program. Dođite u etno selo Stanišić. Više o kompleksu Stanišići možete pronaći na sajtu www.etno-selo.com. Na kraju priče, ljubazni domaćini iz etno sela Stanišići čestitaju vam novogodišnje i božićne praznike.